i čekaš moment da se jednog dana sretnete. Ta mala nikad ne bi mogla da je priđe. Da mi drugarica njena javlja kako ide pena na usta. Evo, sva sam se naježila. Tad sam urlala. Ne znam šta bi joj rekla što joj već nisam u životu rekla. Sve sam joj govorila. Da će da zalupa iz sanduka. Ona je u stvari već 8 sati bila mrtva. Da li postoji nešto što je vas kao roditelj iznenadilo? Naučila sam da radim na kombinirci, naučila sam da radim na rotacionom bageru. Jer ću te jednog dana učiniti najponosnijom mamom na svetu. Ostalo ću napisati u poruci, a ovde srećan rođendan kraljica. Nijednom ja nisam sanjala kao mrtvu. Da li je jače kada se smete ili kada plačete? Nema razlike. Da to nije dete koje bi izvršilo samoubistvo. To je moj anđel. Bila, jeste i uvek će biti moj anđel. Ona ceđinu naranđu, a ja točano pivo. Izgubila oca kada imala 2 godine. Zašto to kažete? Pa kako to? Što vas pita familija? Familija ne pita ništa. Da, takva je bila Kika.